Dobar dan. Ovo današnje obraćanje se tiče života, a ne politike. I mene lično podsjeća na period sa početka korone, kada smo upozoravali šta sve može da se desi, šta bi trebalo, a šta ne bi trebalo da se radi. Tada smo tražili da stariji mogu da prošetaju kada mlađi nisu na ulicama, tražili da slobodno mogu da se kreću deca sa autizmom, predlagali mere za privredu i upozoravali na posledice koje će po privredu, po posao ljudi, po standard ostaviti korona. Danas korona ponovo napada, toga smo svi svesni. Broj zaraženih raste u Srbiji, raste i u celoj Evropi. U Italiji je prešao čak 20.000 dnevno, u Francuskoj preko 40.000. Španija je uvela vanredno stanje. I ljudi u Srbiji su i tekako svesni opasnosti od virusa. Mnogi se plaše za svoje zdravlje, ali se plaše naravno i za poslove. Ogromna većina se čuva i poštuje mere. Ono što je najvažnije je da se izbjegne bilo kakva panika, da se izbjegne da se ljudi osjećaju nesigurno. Zato je važno da država ima jasan plan kako za borbu protiv korone, tako i plan za vakcinaciju, bez koje nema kraja pandemiji, što smo takođe pričali još pre 6 meseci. Evropske države, ali i veći deo sveta, već uveliko spremaju planove za masovnu vakcinaciju. Spremaju se lokacije, usvajaju se kriterijumi ko će se prvo vakcinisati. Velike aviokompanije pretvaraju veliki broj onih najvećih aviona u kargo letelice. Na aerodromima su već opremljena posebna skladišta napravljena od hangara u kojima postoje uslovi za skladištenje vakcine. Pitamo se šta radi naša država. Ne kažemo da ne radi ništa, ali tražimo odgovore šta se konkretno radi i planira. Dosta zebnje izaziva ono što smo videli da se desilo sa vakcinom protiv gripa, koji je trebalo da prime najugroženije grupe, poput zaposlenih u zdravstvu naravno, ali pre svega naših najstarijih sugrađana. Ukupan broj ugroženih je negde daleko preko 1,5 miliona. Država je uvezla 340.000 vakcina proizvođača Abbott. Te vakcine su, kako čitamo u medijima, već potrošene. Pre nekoliko dana je slavodobitno saopšteno da je Torlak proizveo vakcinu protiv gripa. I tu počinju prvi problemi i tu se vraćamo na onu priču o nesigurnosti i sigurnosti koju ljudi treba da osjećaju. Prvo što nije potpuno jasno je da je Torlak zaista proizvođač te vakcine. Jer za razliku od, recimo, Vaxi grip vakcine koju je proizveo Sanofi Pasteur ili, recimo, Influvac koju je proizveo Abbott, na prvoj strani možete da vidite, kada uđete na sajt Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije, skraćeno ALIMS, da jasno piše ko je proizvođač vakcine. To ovde piše da je to Abbott, a za ovu drugu jasno piše da je to Sanofi. I to je činjenica. Kada uđete na ovaj isti sajt i tražite podatke o Torlakovoj vakcini, te prve strane nema. Samo dalje u tekstu možete naći da je nosilac dozvole za stavljanje leka u promet Institut za virusologiju vakcine i serume Torlak. Znači da je on u stvari distributer. Nigde ne piše ko je proizvođač. Ne tvrdim da Torlak ne proizvodi samo ovu vakcinu, ali postoji mnogo špekulacija da se ta vakcina ovde stvari samo prepakuje, a da dolazi ne znamo odakle. I zato država treba jasno da pokaže da ako je Torlak proizvođač, da to negde mora jasno i da piše. Drugi problem koji se pojavio u ovoj sad vakcinaciji jeste količina vakcina. Država je uvezla, kao što sam rekao, 340.000 vakcina koje je proizveo Abbott. Zatim je dogovoreno još 123.000, ali one stižu tek za 2 meseca. Torlak je dobio sertifikat prvo za 40.000, a planirana je proizvodnja 250.000. Rokovi nisu poznati. Teoretski, kad sve to stigne do kraja godine, ako svi urade ono što su obećali, to će biti negde oko 700.000 vakcina. Ja moram da vam kažem da samo starijih od 65 godina u Srbiji ima oko 1,5 miliona. Abbottova vakcina je već potrošena, dobili su ljudi u zdravstvu, policiji,
vojsci, takve su informacije. Tako da kad pogledate te podatke i shvatite da imamo 1,5 milion starijih i nekoliko stotina hiljada ljudi koji su ugroženi zbog svog posla, onda možemo da shvatimo da realno 1 milion ljudi starijih od 65 godina nema nikakve šanse da dobije vakcinu protiv gripa. A oni su, kao što znamo, najugroženiji. Oni koji kažu da je Torlakova vakcina rešenje, imamo problem sa količinom koja se proizvede. Ali ajde da kažemo, Torlak će proizvesti više od 250.000, pa će moći svako da dobije. Imamo jedan ozbiljan problem u svemu tome. Naime, Torlakova vakcina, kako piše vrlo jasno, može da se daje samo za uzrast od 18 do 65 godina. Ovde jasno piše, vakcina Torvax Flu je indikovana za prevenciju gripa kod odraslih od 18 do 65 godina života. Za starije od 65, znači nije testirana i daje se samo na ličnu odgovornost. Dakle, oni koji su najugroženiji imaju ozbiljan problem da je uopšte prime. U isto vreme, kada pogledate recimo ove dve druge vakcine, pre svega da se bavimo ovom koje je naša država uvezla, ovde jasno piše, opet na sajtu naše agencije za lekove, da ova vakcina je indikovana da se prima kod odraslih i dece starijih od 6 meseci, bez ograničenja. Znači, tih 340.000 koje smo uvezli mogu da prime svi, mogu da prime i bebe starije od 6 meseci, mogu da prime i najstariji. Torlakovu vakcinu ti najstariji naši sugrađani ne mogu da prime. 2 meseca smo slušali u prvom napadu korone kako moramo da sačuvamo najstarije, kako moramo sačuvamo bake i deke, kako su to ljudi iz vlasti govorili. Onda smo ih zatvorili u stanove na 45 dana, jurili policama one koji krše zabranu. Sada nas, očigledno, za bake i deke nije briga, jer da jeste, vakcina koju imamo bila bi testirana i za njihov uzrast. Ja znam da ovo deluje sve neverovatno, ali to su činjenice. Ali vakcina protiv gripa je jedno. Ono što je najvažnije jeste vakcina protiv COVID-a, protiv korone. O ovome svemu sam govorio da bi jasno pokazao u kakvoj atmosferi dočekujemo tu vakcinu protiv korone. Naime, predsednik države Srbije nas je juče obavestio da smo obezbedili prvih 350.000 doza Pfizerove vakcine protiv korone i da će ona biti korišćena pre svega za zdravstvene radnike i delimično policiju i vojsku. Predsednik je u istoj izjavi najavio i drugu i treću vakcinu, ali nije rekao ni ko su proizvođači, ni koja je količina obezbeđena. Zato smatramo da je neophodno podhitno izaći pred narod sa jasnim planom u kome jedina nepoznanica može da bude kada će vakcina biti proizvedena i kada će početi da se primenjuje, jer to danas još uvek niko u svetu ne zna, pa ne može da zna naravno ni naša vlast. Ali sve ostalo mora da se kaže ljudima. Zato zahtevamo odgovore na sledeća pitanja. Koliko vakcina smo obezbedili? Broj 2. Od kojih proizvođača? Broj 3. Kada stiže koja količina? Naravno, u odnosu na datum proizvodnje i početka primene. Broj 4. Koje kategorije stanovništva prve dobijaju vakcinu? Koje druge, a koje su treće? Broj 5. Koliko ljudi ima u svakoj od tih kategorija? 6. U kojim ustanovama će se vakcinacija obavljati? 7. U kojim gradovima? Kako ćemo doći do svakog čoveka koji živi u Srbiji? I broj 8. Ono što sigurno, znajući u kakvoj zemlji živimo, mnogi razmišljaju, kako će se sprečiti zloupotrebe i to da pojedinci dobijaju vakcinu mimo kriterijuma važnosti, odnosno ugroženosti ljudi. Da li možda može da bude javno dostupan podatak za svakoga ko primi vakcinu, da svako u Srbiji zna ko je primio i na osnovu čega je primio pre njega? Predsednik je najavio da će on, premijerka i predsednik Skupštine prvi primiti vakcinu jednu po jednu kako budu stizali od raznih proizvođača, kako bi ljudi videli da je bezbedna. I to je, što se mene tiče, apsolutno u redu. Treba ljudi da vide po
tome kako se ponašaju najviši vršioci vlasti, da tu ne postoji nikakve opasnosti. Ali isto tako treba odmah razmisliti da li bi bilo logično da svi ostali državni i lokalni funkcioneri budu na začelju liste, da isto važi i za opozicione političare, da jednostavno političari ovoga puta ne budu u posebnoj poziciji, jer za to, složite se, nema nikakvog opravdanja. Siguran sam da plan vakcinacije mora da ima još puno tačaka. I siguran sam da ni ja, niti bilo ko od nas ne zna dovoljno i da ima puno ljudi koji to jako dobro znaju. Siguran sam da treba pogledati kako se sprema Nemačka, kako se sprema Francuska, kako se sprema evropske zemlje za to i od njih, njihovo znanje primeniti kod nas. Siguran sam i da bi sve bilo mnogo lakše kad je u pitanju poverenje građana da je prihvaćen apel 3000 lekara i promenjen krizni štab. Da su na mesta većine sadašnjih članova kriznog štaba došli ljudi koji se nisu blamirali izjavama i ponašanje na početku pandemije, ljudi koji nisu ćutali kada su organizovani izbori, dozvoljena publika na stadionima, koncerti, što je nažalost koštalo stotine života naših sunarodnika. Nažalost, još jednu veliku, nije bilo pameti da se takav zahtev prihvati i siguran sam da nije nama političarima da govorimo o zdravstvenim merama, ali sam isto tako siguran da kad slušam profesora Radovanovića je to neko ko mi uliva poverenje i da bih uvek uradio ono što kaže. Slušali smo i profesorku Draganu Jovanović koja isto pričala šta tu sad sve može da se uradi da bi se poboljšalo. Da li treba omogućiti da PCR test možete maltene u svakoj ulici da uradite, da vidite kako vam je stanje, šta je sa tim testom za antitela, koliko treba COVID ambulanti. Sve su to stvari o kojima treba da priča struka, a ne političari. Problem je samo u tome što neki koji jesu bili struka su, nažalost, mnogo svojih kredita potrošili time što su prihvatali neodgovorno ponašanje nekih ljudi koji su vršili visoke državne funkcije. Ali tu smo gde smo. Svi znaju moj stav o vladi koja se formira ovih dana, ali ja moram da kažem da bez obzira na taj stav očekujem od ovog kriznog štaba, pa i takve vlade, precizan plan i odgovore na ova pitanja koje sam postavio, ali i mnoga druga koje se postavljaju. Jer ljudi, nama treba plan koji će ljudima uliti poverenje i koga ćemo se svi držati. Mi treba da znamo da li država planira da zatvori osnovne škole. Mi treba da znamo šta je plan za rad restorana, kafića, šta ćemo sa zaposlenima, da li će se prevoz opet smanjivati ili ukidati. Jer s jedne strane pričamo o tome da se zatvore kafići, a ljudi se voze u gradskom saobraćaju bez ikakve distance, kao što možemo da primetimo. Da možda se poveća taj broj autobusa, sigurno sam da može. Da li možemo da promenimo radna vremena, da ne idu svi u isto vreme. Ja mnogo stvari koje mogu da se urade, ali je potreban plan. Ponovit ću još jednom, plan koji ljudima uliva poverenje i koga ćemo se svi držati, jer kad pogledate oko nas, već velika većina svih nas poštuju one mere od maski pa nadalje koje se propisuju. Jer život je, bar za mene i ljude sa kojima radim, uvek bio i bit će iznad bilo koje politike. U ovom trenutku spašavamo živote ljudi, politika je sa strane, ali od ljudi koji vrše neke funkcije u državi očekujemo da vidimo i čujemo plan koji će nam uliti sigurnost i znaćemo šta će se dešavati narednih meseci i kako ćemo iz svega ovoga na kraju izaći.